su trenutne mogućnosti da uzmemo obzir da je tek početak sezone, da treba još da se trenira, da je naša takmičenja tek u junu. Tako da ja sam zadovoljna, ovo je sasvim okej. Okay. Prvo takmičenje je državno prvenstvo Srbije, to je naše prvo takmičenje i tu se takmičimo svako po kategoriji. Tačnije, takmiče se svako u svojoj kategoriji, ja se takmičim u kategoriji seniorka i očekujemo dobre rezultate.